Na ovaj način praktično se od neba pravi hemikalizovani nekakav medijum koji nikad ranije nije bio takav, dakle ovo je prvi put u ovoj ljudskoj istoriji. Ono što izgleda da je supstanca života jeste upravo ta fina endogena energija koja je povezana sa spoljašnjom energijom. Cena slobode je odgovornost. Znači, ako sam slobodna, onda sam i odgovorna, ali ljudi neće odgovornost. Vi ste rekli, človeško telo ni neprebojna trdnjava, lahko pade, ne? Kakšne so te nevarnosti, bom rekla, pasti za človeško telo, za človeka danes? Najprvo, ako shvatimo da ovo naše telo je istog sastava kao i pod, recimo, otprilike, dakle, i neidentičnog sastava, ali od istih sastavnih delova se sastoji, dakle, od atoma, ne znam, od ovoliko procenata azota, ugljenika i tako dalje, pa i 100, pa čak recimo smo vrlo u nekim segmentima slični sastavu vazduha, oko nas samo smo gušći, znači mi smo bukvalno energija koja se kreće. Ako mi znamo da se stojimo od atoma, a atomi su 99,9% prazan prostor, gle čuda mi sebe doživljavamo kao nešto materijalno, nešto tvrdo. Ne, mi smo bukvalno samo zgusnuta energija. Zgusnuta energija, odnosno šta je energija u čoveku? Energija u čoveku je pre svega pažnja, fokus, mentalna energija. Sad, zašto je to važno? To je jako važno iz razloga što mi pažnjom, svojom pažnjom, malo pre sam pričala o tački gledišta. Tačka gledišta je znači pravac u koji mi svoju pažnju usmeravamo. To je nišan, ona nišanska sprava, ona, znači gde ćemo mi da nanišanimo svoju pažnju, a pažnja je naša životna energija koja se bukvalno meri u psihotonima. Mi osetimo kad nas neko posmatra sa ljudom. Osetimo jer je to nešto što može da se oseti nekim čulom koje ne učimo u udžbenicima, ali koje ne znači da ne postoji, jer očigledno osetimo. Okay. I sad to telo, koje dakle nije neprobojna tvrđava, ona je energetska formacija, a energija na energiju utiče. I sećam se još nekad kad sam počinjala pre 1000 godina da se bavim naukom, jako me zanimalo na koji način i kakva je to energija. I onda smo jako mnogo godina smo radili eksperimentalne istraživanje u Velikoj Britaniji, u istraživačkoj laboratoriji za moj doktorat tadašnji. I ustanovili smo da suptilne energije tela, znači bukvalno, znači endogena energija tela, električna, je praktično život. Mi kad kažemo šta je život, ne znamo šta je život, znamo njegove manifestacije, znamo da je neko živ kad jede, kad se kreće, kad se rodi, kad umre, znači da je bio živ. Ali šta je supstanca života, mi ne znamo. Ono što izgleda da je supstanca života jeste upravo ta fina endogena energija koja je povezana sa spoljašnjom energijom. Jer šta smo radili? Naprimer, uzeli smo ćelije organizma, izvadili smo, izolovali smo limfocite iz čoveka. Kako smo izolovali limfocite iz čoveka, povezali smo ih sa tim istim čovekom zlatnom žicom, dakle vrlo visoke čistoće, koja će samo da provede signal, ali bez ikakve hemijske interakcije. Ćelije su prepoznavale telo iz kojeg su izrođeni. Znači, ti limfociti, oni su prepoznavali polja čoveka, znači donora. Ako bismo ih povezali sa drugom osobom, opet da bez ikakve hemijske interakcije, dakle samo električni impuls, one su se ponašale čudno, one su se ježile, one su se postrešile, mi smo to snimali, video zapise. Pa dakle, isti čovek u različitim stanjima svesti, njegove ćelije, a limfociti su odlične ćelije za to, zato što su one pre svega odbrambene ćelije, znači imaju sistema, a drugo pokretne su, one idu, one skeniraju čitavo telo, tako da imaju i taj element neke svoje nezavisnosti i opet veliku tu jednu svrhu koja nam je bila zgodna. Tako da, dakle, mi smo videli jedan kolaps imunog sistema kad je čovek, kad dovedemo čoveka u, na primjer, neko neprijatno stanje, nekako osobito neprijatno stanje prikazuje na ekranu situacije koje on lično smatra neprihvatljivima,
Mi vidimo limfocite koji kreću da se kostreše, vidimo limfocite koji kreću da umiru. Što to znači? Pada imunni sistem. I onda kažemo da mi svojim mislima možemo bukvalno da narušimo svoje tijelo. Naše tijelo nije nepodobno tijelo. Sad kako to možemo? Pa dakle, misao, ta fokusirana pažnja je signal. Mi sve vreme nekako smo učili, i ja sam tako učena kad sam studirala, da smo mi bukvalno predodređene bića. Ništa ti ne možeš, ti praktično možeš da se moliš Bogu da si dobio dobre gene, ako si dobio dobre gene, to ti je to, ako nisi dobio, onda tada ti ja radim, žalim slobodu. Međutim, što se dešava? Javlja se poslednjih godina jedna nova nauka koja se zove, nauka koja se zove epigenetika, koja je pokazala da geni uopšte nisu naši vladari, da mi nismo predodređeni, da mi nismo zatopljenici našeg DNK, da nije slučajno što je DNK spirala, jer ona kao spirala prima impulse i prima signale iz spoljašnje sredine i prema signalima iz spoljašnje sredine koje ona dobije, koje učita, ona dalje kreće da se ponaša, sintetiša određene proteine, određenim genima, neke ne. Kad to ne bi bilo tako, onda bi važilo i dalje ono što smo nekad učili, jedan gen, jedan protein. O tako, taj gen, ako si ga dobio tako, on će sintetisati taj protein i to ti je što ti je. Međutim, menjanjem spoljašnje sredine, menjanjem uslova spoljašnje sredine, danas je dokazano da jedan gen može da sintetiše ne jedan protein, nego 30.000 različitih proteina. Wow, da. Znači, on nije vladar. Ne. I sad, mi gledamo na što ja usmeravam pažnju. Ako ja usmerim pažnju na ovo, ako usmerim pažnju na ono, ja ću voditi, odnosno usmeravati različit kvalitet energije putem svih tih silnih antena, a DNK nije jedina antena. Naše ćelije, mi ih zamišljamo onako kao što su u udžbenicima, kako male, okruglaste pa glatke. Ne, one nisu glatke, one su jako čupave, one imaju strahovito mnogo antena na svojoj površini, sa nekakvim šećernim ostacima i tako dalje, koji sve služe za prijem signala. Da. Signal dođe iz spoljašnje sredine, znači on se prenosi unutra, DNK nije upravljač, jedro, nukleus nije upravljač, to je bukvalno fabrika za sintezu proteina. Kakvi proteini će se sintetisati, zavisi od toga, dakle, kakva energija je ušla, kakva energija je primljena, jer može da se, dakle, sintetiše, evo kažem, do 30.000 različitih proteina od strane samo jednog gena. I to je, dakle, to je najneverovatnija stvar. Znači, mi nismo genetski predodređeni koliko spoljašnja sredina utiče na nas. Kako utiče spoljašnja sredina na nas? Utiče prema onome, ajde da kažemo sa ovog psihološkog dela, na što obraćamo pažnju. Naravno da mi možemo da imamo i fizičku povredu, ne znam, pa dođe do poremećaja signala, možemo da imamo toksine, pa će, ne znam, hemikalije ometati prenos tog signala, ali u najvećem broju slučajeva i bolesti se dešavaju samo zbog toga. I to sad govore, dakle, ljudi koji su vrlo uvaženi naučnici. Ali to nije popularno osobito mišljenje. Zašto? Zato što, pazite ljude, ako je čovek odgovoran za sebe, ako on ne može da svaljuje krivicu na samo nekakav loš gen, ako je on odgovoran za sebe i za svoje zdravlje, za svoj boljitak, za svoju dobrobit, onda on ne može da bude u dečijem modu. Ljudi ne žele da budu odgovorni. Ljudi vole da budu komfortni. I zbog toga imamo te situacije. Ali je možno to združiti, da človek živi komfortno, se pravi znotraj sebe in hkrati udobno? Naravno da može, ali onda moramo da se pitamo šta je definicija komfora. Jer ako je definicija komfora danas da ja ne brinem ni o čemu, da neko drugi za mene brine, onda ne možemo. Ali ako osoba nađe da je njemu komforno, da mu je udobno, da mu je prijatno, da živi iz svog originalnog ja, da donosi odluke i da za njih bude odgovoran, onda je moguće.
Ali vidite šta se danas smatra komforom. Danas se komforom, mi kad kažemo komfor, mi mislimo neke osnovne životne udobnosti. Ne, osnovne životne udobnosti, svi ih volimo, pobogu, ja volim da mi je udobno. Ali kad kažemo ono, danas se taj izraz tako eto mnogo koristi, ali ta zona komfora, to je znači ona zona u kojoj ja ne moram da se trudim, bukvalno. Ljudi to tako nekako podrazumevaju, zona u kojoj su mi stvari dostupne, ali ja ne moram da uložim energiju da bi ih postigla. To je dakle ona zona u kojoj ljudi ne donose odluke, u kojoj se prepuštaju, jer je tako lakše, jer je tako linija manjeg otpora. Pa u takvoj dakle zoni komfora ti si mali sivi čovjek, onda si u svetu malih sivih ljudi. Ta zona komfora o kojoj mi sada pričamo, vi i ja, i koju razumemo, to je zona slobode. A sloboda ima visoku cenu. Cena slobode je odgovornost. Znači, ako sam slobodna, onda sam i odgovorna. Ali ljudi neće odgovornost. Ljudi vole da prepuštaju. Ljudi vole da žive u svojim malim kavezima. To je pretužno. Ali ljudi uopšte ne žele slobodu. Zato što sloboda sa sobom nosi neizvesnost. Jer ako ste vi slobodni i odgovorni, dakle, za nešto, sloboda sa sobom nosi neizvesnost. Znači, kada je sve neizvesno, onda je i sve moguće. To možete da posmatrate sa te strane, tako posmatramo vi i ja. Ali većina ljudi posmatra, ok, kada je sve neizvesno, onda je sve opasno. Tako da, bukvalno, opet je tačka gledišta. Zdrav duh in močen imunski sistem. Zdaj vidimo tudi, recimo, kako ljudje različno sprejemajo ali pa se ozdravijo, ali pa se samo ozdravijo, ali pa imajo močne regeneracije, različne stopnje. Ne? Skratka, vse gre za imunski sistem, različno močen. Kakšna je po vaše povezava med zdravim duhom in močnim imunskim sistemom? Ja sam na tome doktorirala. Taj rad je objavljen u svetskom naučnom časopisu pre 20 godina i to visoko kotiranom svetskom naučnom časopisu, upravo kad smo radili sa imunim sistemom i stanjem svesti. I pokazali kako možemo imunni sistem da desetkujemo samo na taj način što on ne dobija prvo signal od originalnog donora, dakle od bića u kojem je nastao, i kad recimo to biće izlažemo stresu. Kad smo mu, pričala sam, prikazivali one neprijatne sadržaje i nešto, on je u kontaktu sa ćelijama svog imunnog sistema koje kreću da se kostreše, da umiru. Imamo slike tih mrtvih limfocita. Znači, to jezivo izgleda. Čovjek ništa nije radio. Čovjek je samo razmišljao loše stvari. Jer smo mu prikazivali loše sadržaje. I gled čuda sada, imamo medije koji prikazuju masovno loše sadržaje, ljudi koji su bolesniji i uplašeniji nego ikada. Dakle, to je vrlo jednostavno. Jer opet svi ti sadržaji se nas snimavaju u onoj podsvesti s kojim mi živimo najveći deo svog života. I tako da imamo tu zatvoreni krug i to se vrti i ljudi su se na to navikli i ljudi ne bi iz toga da oni bi nekako da ih neko iz toga izvadi, ali da to ne moraju sami. Dakle, ajde da dođe neko da me spasi. A gle čuda, neće nikoga da spasi. Taj koji dolazi da spasi, to je Godo, jel tako, čekajući Godo, ali Godo nikad neće doći. Znači, bukvalno, svako mora da spasi sam sebe. Mi možemo da jednim drugima damo podršku, da jednim drugim poguramo, ali čovjek mora da donese odluku da sebe spasi sam. Mogoče to, kar ste mi odgovorili, je res vaš odgovor na prejšnje vprašanje, ampak jaz bi tu postavila še naslednje, pa me zanima, če je drugačen odgovor. Ali se človek lahko skrije, oziroma ni mesta, kjer bi se lahko skril pred tako imenovanimi chemtraili, pred kemikalijami, ki prihajajo načrtno ali kakorkoli že nad nas. Ali je to isti odgovor? Da. Malo kad sam rekla da znači da bi se razvijela bolest ili ćemo imati loš signal, to su one misli, ili ćemo imati fizičku povredu, ili ćemo imati toksine. Znači te nekakve toksične kemikalije koje će ometati signal. A gle čuda, chemtrails nam upravo to pruža, dakle toksične kemikalije koje će da ometaju normalnu propagaciju signala kroz telo. Chemtrail znači, meni je neverovatno, pazite, u svetu se rade istraživanja, ja sam čitala pre nekoliko godina rad u jednom francuskom naučnom časopisu koji se bavi poljoprivredom, koji kaže, uticaj chemtrailsa na useve, kukuruza. Dakle, ljudi to već prilično
prihvataju, analiziraju kao činjenicu, ali mi onda opet imamo mainstream medije koji kažu ne, to nisu chemtrails, to su contrails, jel, kao nisu hemijski tragovi, nego kondenzacioni tragovi, ne znam, od onih izduvnih, ne znam, one pare iz motora aviona, tamo koja će se kondenzovati, pa kao vidjet će se. Ne, nisu contrailsovi, dakle jesu chemtrailsovi. Što se tiče chemtrailsa, to je klasični geoengineering, znači klasični geoengineering, radi se o česticama aerosoli, dakle ne o kondenzatu, i imali smo, spominjala sam Herndona, dakle onaj kalifornijski naučnik koji ima ogromnu naučnu citiranost, što znači da ga drugi uvažavaju, koji je radio radiometrijska istraživanja chemtrailsa i ustanovio da oni apsolutno nemaju veze ni sa kakvom kondenzacijom vlage, nego da se tu radi o česticama, aerosoli, koje se izbacuju u troposferu. Troposfera je dakle tu odmah, znači odmah tu iznad nas. Ona odmah djela u troposfere. Ali šta se tu zapravo dešava? Chemtrailsi će da izazovu zagrevanje u tom delu. Zagrevanje u troposferi, sad, pošto kad zagrevate nekakve čestice, one kreću, one počinju da se kreću. Mi to znamo kad stavimo, ne znam, supu da se kuva, pa kreće supa da se kuva, pa tu su, ne znam šta, šargarepa, šta, kako temperatura raste, šargarepa počinje da se pomera po šeru. Znači, ista stvar se dešava u bilo kojem medijumu, dakle, gore u troposferi, dakle, te čestice, molekuli kreću da se ubrzavaju i dolazi do molekularnih kolizija, jer one se sada kreću, sudaraju se, iz tih molekularnih kolizija, one se prenose u atmosferu i tu smanjuju konvekciju atmosfere. Kada se smanji konvekcija u atmosferi, onda se smanji odavanje temperature sa površine Zemlje i kad se smanji odavanje temperature sa površine Zemlje, dolazi do nečega što liči na zagrevanje. Kao gle čuda, dešava se nekakvo zagrevanje koje zovu global. Tako da praktično chemtrailsi imaju dvojaku ulogu. Prvo da izazovu geoinženjersko lažno zagrevanje, a drugo da izbacuju odozgo, da nas zasipaju najrazličitijim stvarima. Pa tu imamo, ne znam, od umrtljenih čestica bakterije, ne znam, bakterijske spore, virusi, tu su bile, sećate se, one plastične niti koje padaju pa koje vam se lepe po plućima, rađate po istraživanja i na tu temu. I zapravo vrši se namerno zagađivanje vazduha. Zagađenje vazduha je danas i prema podacima one, ne volim da ih citiram, Svetske zdravstvene organizacije koja je praktično privatna ustanova za djelovanje lekova, ali čak i prema njihovim podacima je zagađeni vazduh uzrok smrtnosti, broj 1, prvi, dakle, uzrok, najjači uzrok smrtnosti u čitavom svetu. I dovodi se u vezu i sa demencijom, i sa moždanim udarima, i sa srčanim udarima, i sa neurodegenerativnim bolestima. I da ne govorimo kasnije da dolazi mimo toga, mi sad pričamo o sebi, da pričamo da mi nismo izdvojeni deo sveta, mi živimo u zajednici sa drugim živim bićima oko sebe, biljkama, životinjama, mikroorganizmima. Eto, utiče i na njih, dakle, ekosistemi su, dakle, desetkovani. Tako da, na ovaj način, praktično se od neba pravi hemikalizovani nekakav medijum koji nikad ranije nije bio takav, dakle ovo je prvi put u ovoj ljudskoj istoriji, u istoriji ove ljudske vrste, dakle da živimo u tako hemikalizovanoj atmosferi koja praktično poteče na plazma bateriju. Šta dobijamo od ozgo? Pa sem nabrojanog dobijamo, ne znam, litijum, recimo zasipaju nas litijum. Litijum se redovno pripisuje u psihijatriji, recimo za terapiju manične depresije, za bipolarne poremećaje, za modifikacije ponašanja. Gle čuda, ajde lepo da budemo svi mirni, mali, sivi ljudi. Pa onda, ne znam, zasipaju nas i, ne znam, barijumom, zasipaju nas odozgo aluminijumom, koji je povezan i sa autizmom, i sa Parkinsonovom bolešću, i sa, ne znam, različitim poremećajima, bolestima kostiju, bolestima drugih sistema. Sad spominju i aerosolne vakcine, to je već pokušano u Južnoj Americi, i one hemijske paučine,
i tako da prilično i naravno tih biolaboratorija sada ima svuda po svetu i te biolaboratorije su vrlo. Ali naravno o tome ne možete pročitati u glavnim medijima zato što, evo recimo u Srbiji je glavna priča da li je u zadruzi neko spavao sa nekim drugim. Dakle, hajde da zablokujemo ove ljude, dakle da ne ostanu, da nikada ne izgledu. Znači ne možete morate da tražite, da pretražujete informacije, morate da se potrudite, da čitate naučne radove do kojih možete da doprete, pa da ih istumačite, pa kad dođete do nekog naučnog rada, onda prvo gledate, ne gledate rezultate. Ne, to se frizira. Prvo gledate ko je radio i ko je finansirao istraživanje. Jer onaj ko finansira istraživanje, taj bukvalno je malte ne naručio. Ja. Hvala vam za vse te informacije, za ta res dragocen pogovor in za možnost, da človek, ki bo iskal, bo tudi v tem pogovoru z vami lahko najdel marsikakšen svoj odgovor. Hvala vama veliko, bilo mi je veliko zadovoljstvo časkati sa vama, podeliti nešto što znam i čuti nešto od vas. Zaista sam zahvalna.